Program manifestacije Nedelja turizma tematski je podeljen po danima. Manifestacija će se održati u dvorcu Kaštel Ečka od 25. septembra do 1. oktobra povodom Svetskog dana turizma. Program je bogat, namenjen je svim generacijama, tako da će posetioci biti svaki dan u prilici da vide nešto novo i nešto interesantno. Cilj je da se potpuni turistička ponuda grada Zrenjanina i opštine Zrenjanin. Ponedeljak je namenjen za, ajde kažem, to će biti mini sajam narodnih rukotvorina. Utorak je promocija grada Zrenjanina, opštine Zrenjanin. Sreda je kalendar manifestacije našeg područja na teritoriji Vojvodine. Četvrtak mini sajam venčanja. Petak koncert Bele dvorske noći. Subota dečiji dan, gde će biti revijalno predstavljeni i dečiji horovi. I nedelja lovački dan, a sve u cilju promocije lovnog turizma. Grad Zrenjanin podržava Nedelju turizma, koja će početi u ponedeljak 25. septembra. Ono što jeste činjenica da je ovo prilika da promovišemo sve ono što se u toku jedne godine dešava u našem gradu. Naravno da sigurno će biti oni sadržaj koji će izostati, koji neće biti prezentirali, definitivno u svakom našem naseljenom mestu postoji određena manifestacija, u gradu postoji niz manifestacija koje se održavaju, ali ono što jeste prilika da promovišemo i šta je to ako neko dođe u naš grad, a definitivno moram da istaknem da svake godine imamo sve veći broj turista, gde on treba da ode, šta može da vidi, gde može jednostavno provede lepo vreme. Turistička organizacija grada Zrenjanina je podržala manifestaciju i takođe učestvuje u organizaciji. 26. septembar rezervisan je za predstavljanje turističke organizacije koja će predstaviti kompletnu ponudu Zrenjanina. Grad Zrenjanin dosta toga radi ove godine na promociji i grada i okoline i na nekim novim momentima koji su nam jako bitni u razvoju turizma, jer prosto i u strategiji razvoja turizma je ove godine dat akcenat na razvoju i sela, i grada i naseljenih mesta, tako da mi koristimo priliku da ove godine promovišemo Kaštel dvora Cečka. Ne treba ga mnogo vama ni najavljivati, ali naravno našim gostima, turistima, naravno da. Na ovakav način u dvorcu Kaštel promovisaće se turistički potencijali grada i naseljenih mesta. Raznovrsna ponuda i programske aktivnosti samo su jedan od razloga zašto treba posetiti Nedelju turizma.